ga bre, bežite bre budale. Ju jebem, nikjer vraćam. Šta sad? Šta sad? Pa imam ključ bre. Kako da ga ključam? Ne! Dobar dan, dobri ljudi. Dobar dan, jesi znao da je ovih zapravo Todor, Dark Senpai, Todor? Tako, ja sam Todor i držim vrata. Gde je Dildo? Dildo! Će pogine dečko, nije ni svestan, ima da pogine. Znate, mrtav sam. Ne, fazon, ovaj Dilo, peder. Hoćete da napravim server pa da uđete odmah ili? Pa ajde, ček samo da restartujem igru. Ajde, ja sam upravo ubalio tako da nema. Bajko, sigla. Hvatiš i ti ćeš poginuti? Ajde, O, ajde, daj ajde. nemoj ovog debelog bre, jebote. Ja samo crnac da ne budem i sve su. Ajde, Neću ću. da ubiram prvi. Ne, sam se čekaj. Au, ne znam kako Štem da biram Čička, Iskreno, vata sad je u pravu. Crnca i Wakanda, Nono. Wakanda. Aj, svi budemo crci, realno. Neće se vidimo, brate. Crnci se ni malo ne vide, da znate. To je prvo strategija. Nema ne serije, brate. Ne vide se ni među sobom, ni Čudović da ih ne vidi. zašto se ti crveni. Čekaj dobijem ban. Čekaj dobijemo ban s ove platforme, brate, umreću. Čemu se radi u igri? Juri vas jedno čudovište, ostali beže. Jedan panj nije ušao. Moramo da restartujemo samo da budemo sinhronizovani. Ok, ja moram malo da pojačam, brate, ovdje u igri. Gasi to. To je lampa, to bacate kamenje, sreće. Sve si mi rekao, Dilo, poginućeš. Ja bacim kameru. Ne bacaj kamer, pa sad zna da smo tu. Vidi čučavce. Evo ti izgledate ko migranti u Beogradu, brate. U pomoć dolazi. Krv ti jebem like prošao kroz mene. Ti debilu siđi. Ko je to sa lampom? Ko je idiot? Beži od mene. Sinhronizovani. Ga me čuješ? A vi ste mrtvi, bežite odatle, bre budale. Evo ga, ušao u kuću. Beži, majmune! Arbate. Jo, pičku, mate. Ko je ovo pored mene? Neko je zaginuo! Cubi daj! Gotov Cubi! Cubi zaginuo. Mislim da sam se ljudi ubio, meni jako žao. Nisam planirao, a bukvalno nisam planirao. Aoj, Dilo, nemoj Dilo. Da tako je fora, ovdje se svi zajedno i 2 sekunde kasnije nema nikog. Nema nikog, brate. Sinhronizovani. Jebaću te usta kogod je ovo radio. Jebaću vas. Jebaću vas služa što koristi taj voice, idioti jedni. Opiše me moji, brat. A niko drugi nije skupio ništa, Dilo. I prošli put sam skupio 2 točka, brat. Sinhronizovani. Tabanaj. Ko je to? Me čuješ? Todore! Todore! Što će i sada zove ovaj lik? Gde si? Ne, jebao sam ti se s mamu, ne. Sad sam mrtav, jebem se usta. Ne. Moraš sve zapamtiti. Ja sam se izdro, napuši se kurca, tako nešto. Ja i Dilo ništa se ne povjeralo Shinigami i moonwalkuje ko Michael Jackson i pravi zvuk. Ne, slušajte, morate malo manje da pričate, ne toliko pravite buke oko pričanja. Bravo. Ljubi ti na Koliko svakom se mestu krada. nagadi, evo te život. Alo, Dilo, Johnny u Amparu, Johnny Silver Dilo, gde si? koliko sam krenuo se cepom od smeha kad sam te dašao u kukuruzu jebenu. Kako si igrao? Pa moraš da se odvezeš kolima, da skupiš sve delove kola i da se odvezeš. Ili da ubiješ čudovište, a da bi ubio treba nađeš znakove na mapi da bi otičao
Da vidiš gdje su... Da bi popravili kola, treba nam ključ, gorivo, 3 točka i baterija. Također mogli bi da znate da Monstrum ne vidi baš najbolje, ali zato čuje jako dobro. Zato se i sama igra zove In Silence, jer moramo da budemo tihi dok sakupljamo sve. Ako nas čudovište uvati, par puta možemo da iskoristimo flashbang i možemo da ga punimo tokom igre. I u najgorom slučaju ako umremo, postanemo pacovi koji mogu da odmagaju čudovištu, ali ne i da komuniciraju sa ostalima. Gorivo ispred tebe, Ostatak Cubi. ćete i sami skontati, verujem. Ako i niste do sad, prijatan dan. Ko je? Evo su kući. Ja. Šta ti? E sad znamo. Doj ga, pederu! Dolazi po tebe, kurva, vidite. Što ku... Živi tantos. Cubi mrtav. Cubi mrtav opet. Neko ovdje? Kurac. Kišu mrtvu. Au, brate, sve isto kamenje. Ubi. To sam ja. Gde si, Dilo? Si ti postao pacov sad? Hodamo, pa čučimo. Joj, Dilo. Gdje je Dilo umro, brate? Dilo, gdje si umro? Dobar dan, obrisao sam noge. Šini peder. Jo, još jedan točak. Oba točka koje mi trebaju. 3 točka! Ne srede ovako blizu bilo, brate. 3 točka. 1 ključ. Gorivo. Ne! Ko si ti? Doj ga, pederu! Evo te čujem. Dolazi te A niko drugi nije skupio ništa, Dilo. I prošli put sam skupio 2 točka, brate. Bye. Prošao je pored, jebem li mu maj. Duvaj ga, Shinigami, duvaj ga. Loš si. Beži. Evo ga Dilo! Dilo, gdje? Kuda? Jebem li mu mater, ovo me usrali. A daj bre, Shinigami. Duvaj ga! Jebem ti mater. Jebote u pičku materinu. Evo ga. Ćelavi. Au, šini. Ne mogu točak da... Ma boj me kurac, ide život. Meni ću da naći, neće me nikad naći bre. Nek pobedi ovako samo da me ne pojede. Postao sam pacov. Gdje Jeb... si, Bajko? Gdje si, kim je zato pacovi? Gdje si ti? Cigani, ujedinimo se. A Mihao Juri, a? Ne, tu sam. Dilo, ja, gotovo. Provjerite ove na početku, ove, tu ima uvek imaš točkove i nešto. Šta mi skačeš, bre? Copa. Zašto se on je blizu mene, bok te? Ma boji me kurat. Imam baterije više, mrtav sam. Ako me navata još jedan put. Imam još baterije, tako da lagan sam. Ne živ kurac dobro. Kurva ružna! Smrtiš Bojane. Se kupao. Čarobni točak koji lebdi. Paco gang unite! Ajde, brzo, te! Odvedi me do... Odvedi me do... Odvedi me do automobila. Imam ključ, odvedi me do auta.
Ćao. Rleši kuću! A nisam znao gdje se puni gorivo, brate. Imao sam sve što... Deal, a? Ćemo deal? Aj. Aj. Ali mo me isto. To si cigan. To si cigan. Kakav je tam? Dovejka. Dovejka. Dovejka, ženi. Jesi to tiši? Treći točak. Ne, to si ti Kyubi. Ja sam. Brate, svi su zaginuli, gotovi smo. A, imam treći točak. Šta fali još? Nemam pojma. Ovamo je auto. O, peo sam. Znači da me ubiješ, da ne? Ne umireš i ni, čuješ. Kažite! Ajde. Buga. Kliknite SC i vidite ko je šta. Kuća opet. Možda ako zajedno idemo, možda imamo više flashbangova, jel? A, da. Zima Pazite medvedi, nemoj zgazite medveda. Sinhronizovani. Ja sam čudan. Dobro, ne bi. Bre. Ne vidi se ništa. Ljubota je teško kad igraš da ovo... Pederi! Dođi da te pitam nešto. Dođi! Neću ti ništa, dođi! Znam da ste tu, izađite. Ćao! A sam ga izhantovao profi. Dođi! Dođite! Nemojte da bežite, ljudi! Dolazim po vas. Dođi, manje. Hehe! Gde ste, braćo? Dođi. A opet ja kantujem. A hoću da budem, jebote, hoću da budem, brate, survivor. Ljudi, ovo ne vidim ništa, slapeću. Kako je slično? Umri, Kero! Ćao, Bajan. Gde vam jebe bezobrazno? Ćao. Čičko. O. Gdje je ovaj auto? Beži piško! Beži Čičko! Jebo sam ti krv! Jebo ti majku mrtvu ne osakačenu!
Idi u pičku materinu, nema ne izlazim ja odavde. I onako je djelo za gorivo. I ju jebem ti krv, vrate, što mene 2 puta zaskoči tako? Au majku. Još ključao. Nemam ključ, brate, neću ključ, brate. Unlucky bio. Gdje ste, alo? Stavi. Jeste, alo? Nemoj, molim se. Brate, Šefe! Ne, Mauzere! Čičko! Pa nemamo ključe, nemamo ništa, Čičko! nemoj stvarno. Ovo se sve što si upući. jebao sam ti krv. U pičku. Marta Mihaela. Imam ključ. Ne seri još jedan točak. Još jedan točak, sve U ambari ti je. Moguće da je usput. Ja, idiot. Odlično, Danilo. Ajde, poupi me. A to mi je, brate. Ajde samo mi reci, jel su stavili sve, a? Fali jedan točak. A, dobro, hvala, brate. Možemo da se nagodimo da ja tebe ne diram, brate. Ne možemo. Jedna guma fali. Može. Samo jedan točak. Danijela veže u kurac. Ne. Pa to, pomogni. Evo, brate, Ja, kurac. ja sam pacao, samo sam evoluirao u Splintera. Puši, kurac! A da. Baš tugi. Pa to gang unite? Au Teže. druže, jedan točak. Jedan točak, idem po bukvalno. mapi, derem se. Idem po mapi. Mene je našao... A, rez. Nice. Opa. Će bajku sam da odveze. Ja idem sa bajkom. Ajmo zajedno. Vozi nas. Begi! The Red Gang. Ajde da zovemo killera da ovdje, dođite. Pazi foru. Killeru. O, zebre bajko. Evo ga. Ćao. Ne može odemo. Polako, alo. Ko je zadnji? Nećeš moći da otvori. Koji broj si isprobao? Devetka je kocka, a ovo sam probao 1, 2, 3, nije teo. Možeš još jednom probaš, ja mislim. Au, brat. Nemoj 4 nesrećan broj. Si siguran? Ajde probao 5. Ajde, pomisli me. Ser! Čečko! Ajde. Evo. Čečko! Dođi, nećemo te tući. Čičko! Čečko! Ajmo da ga bijemo. De? Streljaj ga, bre. Reš! Pao, kako je pao? Oj, nešto daješ što si ikad desao. Evo ti guma na telu, evo ti. Da ga sahranimo, ja sam donio cvijeće, čekaj, evo cvijeće. U drugoj? Nemoj, molim se da mi se nabijam u facu, molim se, ne mogu da te gledam. Što si dlakav i mekan. Nemoj djelo, molim te. A tiško. Nemoj, brate. Ja, nisam Kako te ja. pojedem? Nemoj, molim te, djelo. Nije. A? Nemoj, molim te, djelo. A?
Visi ti jezik. Ti pičko. Što ja? Hoćeš da ga pipneš? Ne, znaš kako odvratno, fuj. Dilo, pomeraj glavu levo desno. Ali gledaš opet, mi tačno tražimo. Tražimo još jedan broj koji nije na vrhu. Ček, ovdje, ne znam da je nas tu... Ajde kod traktora, Gdje je traktor? Stanite ispred Dila i Dilo pomeraj glavu levo desno. Ajde. Pogledu jezik. Aj stani mi je iz kuće. Vidiš Čičko, nije sve tako strašno. Da, jeste. Ko? Jebem ti krv. Ne. X je 6, kvadrat 3. To znaš. Šta još? To je to, idemo do Ne ammunitiona. znam, gdje je armori? Da, armorina moramo nađemo. Jel neko ima mapu? Imam ja. Traži mačeve prekrštene. Vodi me šefe. Ali nemoj prebrzo, ja ne vidim. Aha, okej. A da, vodimo slepo kjera. Slepo kuće. Lepo kuće treba vas da vodi. Ništa, ako neko ne uspe, dajte pušku drugome. Uga. Beži. Uje, imam 3 metka, svi imamo puške. Bez flashbangovanja, ljudi. Au. Vrati Kosovo!